naredne nedelje prisustvovaću otvorenoj raspravi prvog nacrta strategije socijalne zaštite Srbije, koja je planirana za period od 2019. do 2025. godine. To će biti jedan značajan dokument koji će doneti socijalna zaštita, pre svega zbog ulaska u Evropsku uniju, izvesnih promena koje nas očekuju samim ulaskom u Evropsku uniju. Tako da sam ja već pripremila određene tačke u kojima ću diskutovati i gde ćemo dati određene predloge. Iz razloga što kakvu strategiju sada usvojimo, tako će nam i biti negde u narednom periodu ako naša država, znači, bude članica Evropske unije. Mi moramo još sada da se pripremamo za evropske fondove koji će nam biti na raspolaganju u narednom periodu i jedino dobrim planiranjem i dobrim akcionim planovima možemo da unapredimo sistem socijalne zaštite, a samim tim i da planiramo mere i aktivnosti i na lokalu koje će doprinuti poboljšanju kvaliteta života, naročito ugroženih grupa. Poglavlje 23 koje treba da bude otvoreno ili je već otvoreno, a o kome se puno diskutuje, jeste jako važno za socijalnu zaštitu i, kažem, samo dobar strateški dokument može da donese da bude bolji i položaj naših građana, a i bolje targetirane određene usluge na lokalu koje, znači, diktira svaki lokal. Tako da, kažem, ova javna rasprava je jako bitna za sve nas koji učestvujemo u procesu izrade strategije i koji učestvujemo u procesu donošenja, a posle implementacije strategije, iz razloga što tu vidimo šta je ono što možda treba da se poboljša i šta je ono što ćemo mi u nekom narednom periodu forsirati kao dobar model socijalne zaštite.